Krestajućo na tebe, Gospodi. Spremajte se! Skove ja bis ja poklone mi je. Godi je zemo glas, vide se oslovaše tebe. Pod ljubljena god ja sina imenuja. I dok vide golovinje, izvestovaše slove se utvrdenije. Odjaj sjak iz te Bože, i mi posvete hvala te. Hajde se stoji. Hajde Ilija. Sve normalno je to. Za sreće, za zdravje to. Se stavi vodata v bazenu, tamo da ne prljate v bazenu. Ta čista beše. Možda da stegnu. Čekajte, čekajte! Ajde, cela voda je osvetena danas. Prst i prst. Sada su natri prcata. Sada su natri prcata.